I gdje ste ljudi, s vama Gibo i sada ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Pa šta ćemo mi to danas da radimo? Pa planirao sam neke prozore tu da udarim, da nađemo pesak i tako te stvačice. Ajmo da uzmemo neke stvari s kovčega, uzet ćemo to. To neće da mi treba, ajde uzet ću jedan stek. Mogu bi da zatreba na svaki slučaj. Još. I meso bi nam zatrebalo. I to je to. Ništa više. Hajdemo da vidimo. Ajde tu neki pesak. Znate koliko dugo nisam igrao ovo. Kako sam izbacio posljednji klip, evo tad nisam igrao ovo više. Sad ovaj klip da ga snimim za čas i da ga ubacim odmah. Ali ako ste primetili, ubacio sam novu teksturu. Ako vam se sviđa, napišite slobodno dole u komentarima. Šta je to, nema uopšte komentare, ne dobijam. Ali dobro, da vidim, ima li mogu tu negdje da nađem pesak. Čekajte samo da vidim da sam lako, ovdje neka bude na normalno. Pesak. Tu nema nigdje pesak. Ovo je kimoksova tekstura. Nije loša, evo ga pesak. Što ću da kažem, nije loša, ovo je kimoksova tekstura. Napravimo. Dobro, uzit ćemo još neki put ćemo da vidimo. A, da, dobro, ja sam. Tu je pored mene i moja sestra Katarina. Dobro, ja sam je ubacim. Javi se, Mađo. Ćao. Ona također ima svoj YouTube kanal. Zove se, kako se zove kanal? Crazy Gamers. A možda subscribe-ujte i nju. Pa teo sam da promenim ime kanala, ali ne znam kako. A za sada ću ostati na ovo, The Gibo Games. Pa vidjet ću. Kada bude trebalo da promenim. I na vremena još ću da promenim to. Idem sad iskopam na ovo. Kako se zove? Ubijem. Evo ga. Ti mi trebaš. Izađi se. Prosto mi je to sada. Ne pada mrak, učinilo mi se da pada mrak. Ali dobro. Uzmemo pesak. Mogu bih da napravim i jednu lopaticu. Ne trošim ovaj kabustom ovdje, pa sam udio odavde. Pravim jednu lopatu za pesak. Tako. A ja sam mislio, dobra, još jedan da sačekam samo.
ne pravi se tako kako se veše pravi. Idem da skupiš neki mrak. Spavam mogu Optifine version label kada je Ultra 3D, to je zbog Optifine-a, da imamo Optifine. Tako mislim da možeš ispati. Kako ostavimo sada prozore? Hajde ću ostaviti tu jedan prozor i ovdje jedan prozor. A vi sada, pa da tako ću. I eto tu jedan prozor i tu jedan. Dobro, nije loše. U ovoj epizodi planiram kuću, tako da sviđujem. Da bude baš lepa i krov ću sada da je napravim. Ovdje ću nam konim samo jedan prozor. Tako. I ovdje su. Ovdje, ne tu bre. Daj što. Sada to kupimo da mi se stavi napolje. Dobro, lepo je. Ja sada bih drva eliram. Imam tu nešto malo daski. Mogu ja tu da napravim. Koliko stepenika? To mi je dovoljno. Treba će mi još. Ovdje ovo drvo ovdje samo smeta da ne vidim. Samo idem što te daske. Evo li skopamo da ću skopamo drvo. Šta sam nastavio drva samo zbog ono jednu. Aj sad. Nema šta je to. To imamo 44. Pa ja bih rekao da je to dovoljno, ne? I da napravim ja kameni krov. Šta misliš ti među? Ovo je bio lep. Da, bilo lepši. Ovo što ja napravim ovako ovoga. Dobro, već ću se spuštiti na drvo. Onako smo se kupili drva. Mogu bih da napravim ovako nešto. To ću poslije za malo se čekajte. Imam dosta kalusto. Samo 4 kalusto. 4 kalusto. Ajde, još jedan stikić kaboston. 30 metara, tak ja mislim. Ute, da idem. Idemo ovdje u floš ideja, ali ne radi se.
i ovi bitliki tu. A onda sam treba ovako da uradim samo tu. Ne, fuck, nema veze. To ću posle da skinuti, to je sad. Da nisam ponovo kramp. Nisam. Ako mi se vezi kramp, ali moća. Te strane. To da uđu. Ali ne sada. Na zdravlje kad ću. Nemam ovoliko drvo u okolini moje kuće, ali dobro, to nije bitno. Kupim sanice da ne možemo tu. Gledaj šta su koja sam polomio 16 drveta, a ne cijelo jedno. I kad skaže zelena moć, Što? da ne bi me moški lahjali. Fuck, ja ću se mačujem za teresa. Poruka će čuti, nije te niko ništa pitao. Sada ću ja da zaustavim ovaj klip i da počnem opet kada budem završio ovaj krov. I ljudi, izvinite zbog onog malo pre što se desilo. U stvari zbog onog sada što se desilo. Ja sam završio onaj gornji sprat i ovo merdevine sam namestio. E pa sada bih mogao da vam pokažem to. Čekaj, samo nisam sredio ovo ovdje. Napravio sam i novi kramp. Kameni. Pošto nisam istručio. Tu sam i sredio. Čekajte samo tu sam sečan. Sada je došlo da vam pokažem to gore. Eto, to je gornji sprat. Dobro, nije loše. Sada ću da vam pokažem od spora kako izgleda to. Meni se sviđa. Sada ću ovako kako to izgleda. Nije loše. Što više lepa je. Jeste. Evo sada je došlo vreme da samo da vidim šta imam u inventoriju. Aha, to znači šta? Osjetim. Hajde prikoljimo onu kravu tamo. U stvari ne, te dve krave ostavim. Imam ja pšenicu možda ovako. Nemam. Nema veze. Ovdje nemam još
Mogu bi da napravim još jedan kovčeg sada. To je puno pomoglo i da završim, da ostavim stvari u chest i da završim epizodu. Ovo mjesto ću da pojedem. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!